Pa velika mi je čast, zadovoljstvo i privilegija da posetimo gardu Srbije. Saznao sam neke stvari koje nisam znao i uvek je lepo čuti nešto o našoj istoriji, koju naravno moramo negovati, moramo je spominjati i baviti se njom, jer bez istorije nema ni budućnosti. Imao sam i sad novo iskustvo da leti helikopterom. To mi je bio prvi put i stvarno je bilo uzbudljivo. U početku malo bilo i strašno kada se onako začela ona buka. Ali posle sam se navikao i bilo je stvarno lepo. Drago mi je da imamo prilike da ovako imamo neka nova iskustva ovde u Crvenoj zvezdi, tako da nadam se da će ih biti dalje.